U današnjoj epizodi pojačalo moj gost je Dejan Pataki, inače kolega podcaster sa svojim podcastom Rare & Share koji radi sa suprugom, a koji se bavi nekim veoma važnim temama. Inače, Dejanov život je vrlo živopisan i interesantan. On je mašinac koji se nikada nije bavio mašinstvom, zapravo jedan duže vreme proveo baveći se poslom DJ-a, nakon toga je radio u prodaji, u organizaciji događaja, dok se u jednom trenutku nije neizlečivo zaljubio u marketing. Ali sve to prožimaju neke vrlo interesantne lične priče, a posebno je važna ona o tome zašto je pokrenuo podcast. Realizaciju ove epizode pojačala podržala je kompanija Epson. Epson je već više od 20 godina vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, od onih kućnih do profesionalnih. Posebno vam skrećemo pažnju na aktualnu ponudu Epson Business štampača. Naime, ukoliko je došlo vreme da kupujete štampače za vaše poslovne potrebe ili da zanovite trenutnu flotu štampača koju imate, obavezno istražite koja to sve rešenja Epson nudi, jer pored zaista sjajnih štampača koji vam nude besprekoran kvalitet otiska, mnogo manju potrošnju električne energije, mnogo manje otpada generisanog u procesu, uz Epson rešenje uvek dobijete i celu paletu softvera koja se kod drugih proizvođača doplaćuje, a ovde dolazi besplatno za sve njihove korisnike. Za više informacija pogledajte businessprint.com, piše se onako kako se izgovara. Hvala vam. Ukoliko ste iz Sjedinjenih Država ili sa Severnoameričkog kontinenta, pojačalo možete svake nedelje od 20 časova po CST vremenu slušati i na viberadio.us. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki jednost koji želite. Hvala vam unapred na tom. Pa, Dejane, dobrodošao. Dobrodošao kolega podcaster. I u tvojoj epizodi ću napraviti malu razliku u odnosu na inače, zato što mislim da je tema koje prve treba da se dotaknemo, tema podcasta koji ti i supruga radite, koji se zove Rare & Share, a ti ćeš nam reći više o tome. Zato što mislim da je to što radite sjajno i da je tema jako važna i ona je jedan od razloga zašto si ovde. Ostali razlozi su sve ono što si radi u životu, što je u najmanju ruku neobično i čudno, a ja skupljam čudne i neobične ljude. Ali prvo za početak, šta je Rare & Share i zašto to radite? Pre svega, pozdrav Ivane i hvala ti na pozivu. Jedan sam od onih frikova i likova koji slušaju i gledaju Pojačalo. Neki sam epizoda gledao po više puta, tako da mi je čast što sam deo ovog ovde. Evo ovako, Rare & Share je podcast i pokrenut, ostvari ovako, je podcast koji se bavi temama koje okružuju zajednicu obolelih od retkih bolesti. Ideja za pokretanje je naravno podstaknuta jednom ličnom pričom, a izbor formata kao podcasta je zato što može da se ispriča naširoko, može da se ulazi u dubinu teme i nije ograničen ni vremenom, jer po pravilu te teme nisu baš nešto posebno, ni, kako da kažem, nisu zanimljive za mainstream i nisu baš uvek za gledanje i za slušanje, ali da, kada se ukaže prilika ili kada se ukaže potreba, može da se konzumira. I odmah, pošto o tome pričamo vrlo otvoreno, na kraju krajeva i tako smo i u najavi podcasta rekli, priča je pokrenuta iz lične priče. Naime, naš mlađi sin je neposredno pre drugi rođendan, dijagnostikovana mu je retka bolest. Jedan redak oblik raka koji je mali pobednik pobedio, godinu i po dana je trajala ta borba i on je sada zvanično izlečen i prate se parametri i stvari, on igra fudbal, ide u školu. Ali je sve to nas jako promenilo i u stvari koliko nas je promenilo, toga sam postao svestan, znači od kad mu je dijagnostikovano, znači neposredno pre drugi rođendan, on ima sad 7 punih godina, znači eto prošlo je 5, ja sam možda pre nekih godinu i nešto dana shvatio koliko je to sve nas promenilo. I onda prosto negde to iz stomaka je krenulo za neke ideje i neke stvari i tako se rodio podcast, zato što sam imao prilike da upoznam zajednicu
i unutar te zajednice čuo fantastične priče, upoznao jako moćne ljude, moćne u smislu, u pravom smislu te reči, i negde sam želeo te priče da podelim. Inače, baš u Pojačalu je bila jedna takva priča sa Vladimirem Vukićevićem, sam dobro rekao, jeste. I znam da sam kad si najavljivo, jer nisam imao pojma o njemu, kada si ti to najavljivo, kada sam slušao početak, kao, čekaj, ako Ivan ovako najavi, ajde čujemo o čemu se radi. I na mene je ta priča snažno uticala i onda sam ja umeđu vremenu upoznao slične ili takvog formata priče u smislu životne borbe i onoga što su postigli i jako želeo da to čuje šira zajednica. A sa druge strane video sam da i taj prostor, kako bih rekao, medijski je poprilično i kontaminiran sa teorijama zavere i raznim drugim sadržajima i mislio sam da treba da se čuju priče i o pravima pacijenata i o tome šta su kliničke studije, šta su inovativni lekovi, ceo taj jedan segment i otuda ideja za pokretanje i znao sam da to ne mogu da izguram sam i zato sam, u stvari zato smo supruga i ja to pokrenuli. Mislim da je jako važno to što raditi, siguran sam da si svestan toga. Ali mislim da je najvažnija komponenta toga, osim činjenice da ljudi mogu da se informišu o nekim stvarima, zapravo čuju i ko gleda vide te ljude sa kojima će možda doći u kontakt. Onaj moment koji negde i mene najviše vukao sa Pojačalom svo ovo vreme, a to je, što ja kažem za naše, ako si lud, to je okej, ali ako si lud i sam, to je strašno. Ako nisi sam, onda je sve nekako lakše. Ne kažem da se može paralela sa ludošću sprovesti kod vas, ali to jesu situacije koje su izuzetno teške, razarajuće, beznadežne. I ipak mislim da je svakome lakše kada zna da tu postoji još neko, da ima neko na koga može da se osloni, da ima neko čije iskustva može da uzme u obzir, pa sad svako iskustvo je specifično, ali postoji mogućnost da ne moraš sve da prođeš sam prvi bez ikakve podrške, bez ikakvog razumevanja, a zaista i ja sam kroz epizode koje sam slušao vašeg podcasta i kroz priče ljudi u mom okruženju koji su prošli takve borbe, shvatio koliko ima fantastičnih ljudi i koliko je važno u toj situaciji kada ti je najteže moguće, jer sve nekako, ali kada je u pitanju dete, to je najteža moguća situacija, najteža moguća borba. Koliko je važno u tom slučaju, s jedne strane, naravno, doći do najboljih, najstručnijih i sveh ostalih koji su tu sa strane medicine, struke da pomognu, ali da to nije dovoljno i da taj moment empatije koji je jako važan, razumevanja, podrške, je ipak nešto što često institucionalno nema svoj prostor i ja razumem lekare koji imaju previše obaveza u toku dana i ne mogu da se daju na taj način i drugo ne mogu da se daju na taj način jer ne bi preživeli mesec dana radeći taj posao. Ali onda neko mora da bude tu, znaš, ono, kroz razne neke situacije u mom životu i životu prijatelja, to su bili lekari ili mnogo češće sestre ili, ono, rodbina nekog drugog koga sretneš kroz ceo taj proces i to su ta neka vrsta, ono, neformalne ili formalne grupe za podršku i ono što pravi razliku, jer svaka retka bolest je drugačija, ali upravo zato što su toliko retke, nisu interesantne da budu deo nekakvog mainstream diskursa, jer kao kroz mainstream gledaš da pokriješ što veći broj tako ljudi. Tako je, tako je. Dakle, sve ono što pogađa ispod 1% ili 1, 2, 3, 5% nije to suštinski to važno. A važno je. Jer kad si ti u tom 0,1%, tebi je to najveće na svetu. Tako je, da, taj pojam retki bolesti, negde sam to i rekao i ta zajednica to kao, to je negde to 1-2%, ali tebi je to u kući 100%. I onda ti menja ceo koncept, ali da, upravo taj moment da ti znaš da nisi sam, da se to nekome desilo, da tu postoji čitava jedna zajednica, da tu postoje priče koje su i pozitivne, možda zvuči suludo, ali zaista mi je ideja, ja se vodim time da
ceo kontekst i narativ i sve u vezi sa podcastom nosi pozitivan ton. E sad bi neko rekao, čekaj, možda nosi pozitivan ton ako je tema palijativna nega dece. Pa činjenica da o tome pričamo, činjenica da tu postoje i neki mehanizmi i činjenica da se to negde desilo i da život ide i dok se to dešava i da ide posle, prosto smo želi da pričamo. I taj moment u kome, kada to po pravilu izgleda ovako, te spoznaje i svega ostalog, ovo što ću sada reći je moje lično, ali je ono, template, pattern. Znači, kada su nam izgovorili ime bolesti, časna reč, nisam zapamtio. Nego sam, kada sam skupio hrabrosti posle jedno, ne mogu da se setim, mislim, jedno desetak dana da upišem to u Google, bilo je did you mean. Znači, nisam čak dobro ni upisao. I onda jedini sadržaj koji sam našao, nije ga imala Wikipedia na srpskom jeziku, nego je bilo na sajtu NURDOR-a, Nacionalnog udruženja retkih bolesti, Nacionalnog udruženja roditelja dece bolesti od raka. E, ja se negde vodim time da kada, evo, neko će u narednih 5 dana da čuje neku takvu spoznu informaciju, vest, voleo bih da dođe do sadržaja koji kreiramo i koji ćemo kreirati, zato što verujem da će moći da smogne snage, možda dobije neke odgovore na pitanja, vidi koliko su snage tih udruženja pacijenata, jer nekad su ta udruženja pacijenata s kojima smo pričali, s kojima pričamo, jako, jako važna. Epizoda koja je postavljena preključe, časna reč izgleda ovako. Sagovornica je bila Ivana Badnjarević, izborila se za terapiju za svoju ćerku Anu, koja je sada trenira borilačku veštinu i vozi rolere. Ona je sa svojim malim udruženjem organizovala simpozijum u Beogradu, na kome su, doveli su dečaka koji 10 godina traži dijagnozu, uveli su ga na taj simpozijum u invalidskim kulicima, dečko danas trenira fudbal. E, ja hoću da se to čuje i da ti neki roditelji nisu, ne završavaju se sve priče dobro, znači i o tome hoću da pričam i zato jeste bila među prvima tema palijativne nege dece, gde je kraj izvestan, ali prosto činjenica da se o tome priča i da koliko je moguće utičem, i zato ti hvala na ovom pozivu, na neku širu zajednicu, jer hoću da tu priču čuje i komšija iz zgrade, za koji zna da neko u njegovoj zgradi ili na poslu kolega ima dete sa nekim problemom, da je prosto treba o tome pričati i senzibilisati javnost. Tako da su to teme kojima se bavimo i ono što je i ideja, a to je da su te teme se ne ograničavaju na teritoriji Srbije. Te priče ne poznaju granice i ideja je da se to, da su stvari čak i vidi i sazna i te priče na regionalnom nivou. Da, vrlo često su ljudi iz regiona upućeni jedni na drugi, jer ako ništa drugo, a ono, ne mogu sad da kažem, govorimo isti jezik, da će poletiti drvlje i kamenje, ali razumemo se na jezicima na kojima govorimo, ako ništa drugo. Tako je, i samo još ovaj moment koji, da tu granice nekada bukvalno ne postoje. Tu se preko granice prenesu i uzorci krvi da bi se analiziralo i sa ove strane se prenese hrana i menju se državljanstva. Ako RFZO jedne zemlje tu terapiju, znači to je jedan mikrosvet sa mnogo heroja. Časna reč. Da, znam neke priče o kojima nećemo da pričamo jer su prekršaj i sve ostalo. Da. Ali ljudi vrlo često, znaš, ono, ako u prvom pokušaju ne prođe, probaj sa drugim čovekom i sa drugim čovekom će možda da prođe, jer kad daš kontekst, svima je jasno da ti ne prodaješ ništa, nego pokušavaš nekome da pomogneš i ljudi će zažmuriti na jedno oko da prođe nešto što nije rizično u bilo kom drugom smislu, a nekome zapravo može da napravi razliku i može da pomogne. To je to. Dobro, napravili smo taj jedan mali intermeco sa jako važnom temom koju se baviš i mogu da pohvalim kao kolege da to radite sjajno. Na početku ste tek, negde otprilike oko 100. epizode uđete u rutinu, ali radite dobro, jako je dobar izbor tema i sagovornika i mislim da je dobro što niste krenuli od
limunade, nego ste krenuli od onoga što je ozbiljno. Da, možda će to da znači manji broj slušalaca, gledalaca i sve ostalo, ali ti ljudi koji dođu za tako nešto, njima to stvarno treba. Vi ne pravite stvar koja će imati stotine hiljada čega god, iako bi bilo lepo da živimo u društvu u kome postoji svest i potreba za razumevanjem drugih, ali okej, to je proces. To je proces. Ali činjenica je da dobro to radite i želim to da pohvalim. E sad idemo na pojačalo. I idemo sa našim čuvenim mančmelo pitanjem i u suštini najvažnijim pitanjem za, kako ja kažem, genezu bolesti. Mančmelo pitanje, šta si teo da budeš kad porasteš? Evo ovako, spremio sam se. Želim da budem pilot, ali to odmah sklanjam sa strane, zato što je to bilo od Star Warsa i baš onako klinački. A, pilot u svemiru, dobro, to je vreme. Da. Ali nešto što je onako mogu da artikulišem i da sam sebe onako video i ne znam projektovao su dve stvari. Jedno je da budem rock zvezda ili bar u stvari član nekog rock benda ili nešto tako. Nikad nisam naučio da sviram gitaru i ne verujem da znam da pevam, ali to nije važno. Znači potpuno to i muzika mi dan danas jako važna. Bajagi nije smetalo. da, primjer. A druga je velika ljubav, košarka. Trenirao sam je relativno kratko, ali basket igram, ako sam prošle godine napunio 45, znači igram 35 godina igram basket. I želeo sam da budem nešto skromno u tom domenu, ne znam, možda košarkaš Partizana ili reprezentativac Jugoslavije, pošto sam starija generacija. Tako da to su bile neki snovi. Dobro. A taj moment, ne kažem, odlaska u polaska u školu i sve ostalo, kad si se susreo sa nekakvim strukturiranim korpusom znanja koje treba usvojiti. Ako pre toga i svi smo mi nešto čitali, listali, gledali, ali si se tu u principu bazirao na nekim svojim interesovanjima i oko toga se vrtelo. Ovde si sad dobio ceo spisak stvari koje moraš da prođeš, znaš i naučiš, od kojih te sigurno jedan značajan deo ne zanima, ali je potrebno da znaš. Vrlo često se u takvim situacijama, u stvarima predmetima i oblastima koje nas nisu zanimale, pojavi neka magija i mi se za njih zainteresujemo i sve to. Nekad je to zato što je sama materija prezanimljiva, nekad je to zato što je neko prezanimljiv koga smo sreli u tom procesu, formalni ili neformalni uzor u tom nekom smislu. Kako je to bilo u tvom slučaju? Pa i negde će u stvari ta sopćena za geneza, ukazati da sam upisao mašinsku školu, završio mašinski fakultet, tako da sam ja zvanično po zanimanju magistar mašinstva, master, bez jednog sata rada u mašinstvu i sklonost ka ono to nekim prirodnim naukama i u stvari jako se ložio na crtanje. Moj otac je imao, onako bio pedantan i znao, imao je takav rukopis da je danas živ, vjerovatno mi pokušao da napravim font od njegovog. Znači, to je bio ono popuni ček i čovjek, ono, ko se seća čekove. Znači, sećam se dva puta da su ono ljudi pogledali kako je popunio ček, podigli staklo, stavili ček ispod i rekli ovo je gratis za vas, ovako ćemo da ostavimo kako se popunje, ovo je template. I onda me negde crtanje to podstaklo, ja sam mislio toga imao u mašinstvu i potpuno sam se ispalio, zato što je to manji deo ono što se radi na fakultetu, ono i u srednjoj školi, a kasnije na fakultetu, a nisam ali imao dovoljno hrabrosti da se uputim u arhitekturu. Tako da je onda otišlo u tom smeru, a sve ono što sam radio i sve ono što me definisalo i sada i još mnogo pre ovog sadašnjeg trenutka, bukvalno ne korespondira apsolutno sa svim tim stvarima. Jedino što sam možda poneo iz svih tih struktura i svega, to je način razmišljanja, inženjerski način razmišljanja. Mislim da mi on pomaže u percipiranju i života i posle i svega ostalog, ali tako da sam ono, te dve, znači mašinac koji se bavi komunikacijom, to je ono dijametralno suprotno. A kaže mi, ono, taj neki period dečaštva i odrastanja i svega, šta su bile stvari kojima si se bavio kad nisi išao u školu i nisi morao da se baviš stvarima koje te ne zanimaju? To je bilo samo basket i samo muzika, znači basket po ceo božji dan i muzika koja me u stvari i odvukla u neke sfere i muzika je bila prvi neki i čak i posao koji je počeo da mi donosi novac. Tako da je ta neka iz
tog konteksta srednja škola, sam završetak i u stvari od osnovne je krenulo ta oko muzike, oko svega, ali oko srednje školi kao i većina moje generacije kafići, rad po kafićima i stalno se petlja oko muzike i jednom prilikom se dočepao miksete, odnosno tačno znam da je bilo pred 1. maj pa je bio neradni dan, pa onda kad je neradni dan onda imaš svoju kafanu koju odeš i tamo se družiš, domašio se ove miksete i puštao muziku. To se ispostavilo da je bilo sasvim okej i po profitu i po atmosferi i ukazalo mi se prilika da on kao puštao muziku. I to sam radio narednih 11, 12, 13 godina sa manje ili više uspeha, ali jedan deo koji obeleži ono isto život i celu priču i opet sa ove strane kao student mašinstva i inženjer i ostalo u domenu puštanja muzike. So what? Kaži mi, ti si Zrenjanin. Mi smo sad, da kažemo, relativno aktivni u Zrenjaninu već 10 godina kao zajednica, zato što je Vlada Kovač radio to što radi, sada radimo zajedno. I nekako imamo stalno svake godine kad nije korona, imamo kontakt sa Zrenjaninom, pratimo šta se dešava, upoznajemo neke mlade ljude, grad je aktivan u smislu, sada već ima i dosta IT firmi koje imaju svoje kancelarije tamo i tako dalje, ali ja se sećam Zrenjanina iz nekog prethodnog vremena, od pre 20. godine, jer sam imao tamo devojku i dosta je to bio drugačiji grad, dosta stvari se promenilo, a sećam se, jer ja pamtim potpuno apsolutno beskorisne i nepotrebne stvari ceo život, i sećam se toga da je Zrenjanin po površini druga najveća opština u Srbiji, ti si mi rekao da je i u SFRJ bio druga najveća opština po površini. Zrenjanin je, jeli, u ravnici, ima dosta, imao je dosta industrije u to vreme, u bivšoj Jugi i svemu tome, i pretpostavljam da je bio, kao što su i većina manjih gradova po Srbiji imali neke gigante privredne, da je Zrenjanin u tom smislu bio jedan drugačiji grad, jer sa jedne strane imaš sve to što donosi stabilno privreda i sve ostalo, imaš vrlo razvijen i vrlo jak sport, zato što i to da bi moglo da funkcioniše, moraš ipak da imaš neko ko će to podržati na lokalu. I bilo mi je par ljudi iz Zrenjanina u gostima, naravno Vlada, dragi prijatelj Milovan Zvijer, i oni svi pričaju, to je prilike ista neka generacija, par godina gore dole, i svi oni pričaju o tom odrastanju u celom tom ekosistemu, od koga dobar deo više ne postoji, ni u Zrenjaninu, ni u većini drugih manjih gradova. Ali kako je to bilo kad si ti bio klinac? Prosto, šta su ti bili izbori u tom trenutku u tim ono, ranim danima i ovim malo kasnijim, i što se tiče društveno-političkog, i što se tiče kulturnog, zabavnog života u gradu? Pa kao klinac nisam osjećao potrebu, to jest, bile su mi zadovoljene sve potrebe, ne to samo iz pozicije onoga što kao imaš s manjim kriterijom kad si klinac, nego ja živim, to jest, živeo sam i odrastao u kraju koji je imao jedan fakultet tačno preko puta mene, znači, bukvalno sam mogu da gledam predavanje, viša škola koja je na 500 metara, dve srednje škole, dom omladine, sud, zatvor i kasarna. U jednom jako malom naselju, okolo je teniski teren koji ima ono, nije baš u rangu Wimbledona po istoriji, ali nije ni daleko od toga. I sa te strane onako jedan onako ispunjen i prostor i život. I zato ono, igrati basket nije problem, pošto izješ loptom i dok si rekao keks, skupi se ekipa koja prolazi. Jer naime, ono, u tom kraju je, i da, i stadion, vojni stadion je ono, odmah pored. I sa te strane ti ne nedostaje ništa, ili ovo što si rekao, odeš na utakmicu, gledaš polufinale Kupa šampiona u rukometu. Znači, ono, Steaua, Barcelona, znači, potpuno si deo svega toga, imaš sporadičnog ili redovnog prvoligaša u fudbalu, imaš košarku, o odbojci dotaći ćemo se kasnije. Znači, ono, ja čak, meni neko kaže da sam na neki trening, je da je pre nas trenirao Dejan Bodirog, ja s toga ne sećam. Ali, znači, sve ti je to, ono, upotpunjeno. I ono što sam rekao, prema što smo uključili snimanje, mašinska škola i hemijska škola, od kojih prvi razred ima prvi 1 do prvi 14. I onda sa takvih 3 ili 4, sad zavisi od šta, i onda još plus hemijska škola, znači to je ono,
gro ljudi, a ono kad idem da kupim doručak, ja se susretnem sa ono 300 ljudi, ako već za vreme odmora sa 500 ljudi, znači ništa od toga nije ne nedostajalo, onako bio dosta aktivan grad i aktivan život i sve ostalo, a onda negde onako vremenom je to potpuno promenjalo sliku i sa one pozicije da ono, sam mogu da biram i koji ću u srednju školu, izabrao cijelu generaciju u gimnaziju, ja u mašinsku. Kada sam fakultet, gde sam zaista bukvalno sa terase mogu da gledam predavanja, otišao u Novi Sad, zato što sam želao da se malo izdvojim i ono, kako to će da godine u kojima želiš da pokažeš ili da se ostvariš ili da se okušaš, ali zaista grad sa puno potencijala i moji roditelji, roditelji mojih prijatelja, znači ono što se kaže s kojima smo se susretali po rođendanima, roditeljskim sastancima, su radili u firmama koji su bili giganti i koja danas kada izgovoriš na teritoriji Stare Jugoslavije, Servo Mihalj, Radijator, fabrika tepiha, znaš kada je to ono firma koja je imala svoju registraciju vozila unutar firme i ambulantu za ginekološke preglede. Znači, to su giganti, to ono danas prosto delo je nestvarno. A onda vremenom tako no, je krenulo da se to menja i da se gasi i to je negde tačno negde moment kada sam otišao za Novi Sad. Tako da sa one početne strane nisam se osjećao ništa uskraćenim što živim u Zrenjaninu, gde odem na turnir u malom futbolu i igram protiv, tada je potpisao za Juventus Darko Kovačević, to jest nisam ja igra, igli sam moja ekipa, znaš, je onako stvarno jedan grad svega i nisam osjećao nešto da mi fali ili da mi nedostaje, ok, onda Novi Sad, novi zahtevi, a s druge strane i grad koji je počeo da se gasi i sada ovaj što ima od prvog 1 do prvog 14, sada ima prvi 3 i popodne smene nema. I mislim, što je najstrašnije od svega, takva je situacija i u većini beogradskih škola. Sve je više, prvo, sve je manje škola, većina škola da. Je malih se sada ili spaja u jednu veću ili tako nešto, ali kao vrlo je redak slučaj da imaš više od 4 odeljenja nekog razreda, da. To se gotovo da, da ne dešava. Da, to je sad već incident. I još s tim da, sad digresija Zrenja, još ima taj moment da se nalazi između dva velika grada. I to je prosto migracije, to je stvarno, jesu normalne, jesu običajne, ali ti si na 40 minuta od Beograda, na 40 minuta od Novog Sada i dva apsolutna centra u svakom smislu, administrativnom, edukativnom i svemu ostalom društvenog života i prosto to je neka valjda neki usud. Nisu nas ni bombardovali. Zrenjanin bi jedan od retkih grada od 99. na koji nije bombardovan. Da, sve ravno. Pa da, znači, bile su to neke jako zanimljive teorije. Ne bi sada širim pričali, majke mi, to je grad toliko je, mislim, realno dosada. Ja se sećam tog momenta kad sam prvi put otišao kod tadašnje devojke i sad ono kao, pokaži mi znamenitosti Zrenjanina, ok, prošetao na mene po centru, sve, popijemo kafu, mislim, nisam i tad pio kafu, ne pijem ni sada, ali to neko piće, sok, šta god, uveče u zeleno zvono, sve super, ali taj moment kao, zašto je ovaj most na kopnu? I onda objašnjenje celo koje sledi iza toga i činjenica da kao Zrenjanin ima most koji je projektovao Eiffel i sve. Da. A to se, mislim, ne zna, generalno se ne zna. Ovaj, i grad kao grad jeste zanimljiv, ima vrlo bogatu istoriju i tad je bilo, sećam se, pošto sam kroz nju i njeno društvo upoznao dosta ljudi, dakle, da tad su oni imali tu celu priču oko toga da treba da se menja ime u Petrograd i tako dalje, da. Sve to je negde tamo početak 2000-ih, ali sećam se toga da ono, meni koji u tom trenutku imam 17-18 godina, ti pet više, da ima smisla doći u Zrenjanin zbog društvenog života, zato što sam ja u Zelenom zvonu slušao neke stvari koje su zaista bile wow, neke nastupe, koncerte, svirke, zovemo kako god, ali prilično ozbiljne bendove. Ovaj, i da smo jedne godine išli na dane piva i da je to bila važna stvar da ja u svom rasporedu bukiram, mislim te godine sam išao na dane piva u Zrenjaninu, nisam išao u Beogradu na dane piva, ne kažem da nisu bili dobri, samo previše ljudi, prašine i svega na jednom mestu, a ovamo je to nekako bilo kad pogledaš i line-up i sve, želeo si da budeš tamo u tom trenutku i bilo je mnogo ljudi, mnogo mladih i mnogo ljudi koji dolaze iz drugih gradova da bi bili tada tu. Ono, jedan neverovatno dobra koncentracija neke pozitivne energije koja je tada bila, to nije baš tako
nije malo prošlo od tada, ali nije ni toliko davno. Pa da. Znaš, mislim, to je ono, mi smo sad u tim godinama kad jako imamo problem kad nam neko kaže da je 2003. bilo pre 20 godina. To. Da je Mijat promašio penal pre 25. Znači, ja ne želim da verujem u to. Za mene je Zvezda pre 10 godina bila prvak Evrope i sveta, ali dobro sad. To je... Da, razumem. Kao da je bilo pre 10 godina. Da, kao da je bilo pre 10 godina. Da, ta percepcija grada, kako je relativno se to brzo izgubilo. Pazi, jedan podatak sad, pažno ste slušali, setio sam se, prvi McDonald's u Srbiji otvoren je, ako se ne varam, na Slaviji. Prvi sledeći, ja mislim, u Zreninu, zato što su Zemičke pravio Židoprodukt iz Zrenina. Prvi zatvoreni McDonald's u Evropi u Zreninu. Tako da je to jedan onako popriličan ono, znamenitost, zato što je grad takav i ja ga volim. Kažem, meni majka živi tamo, ja kad dođem s klincima tamo, to je sad jedna usporena atmosfera i prije mi, to je onako kao jedan ono veliki gerontološki centar. I super mi je što sad ćeš zloupotrebiti kad tad prema vladi, tačno vidim. I ono, super mi je ono, moja keva kupuje hleb, ono i sretne Caneta iz Breakersa, mi smo ono tamo komši, znaš, ima on još to nekog šmeka, ali i sad mi možda i sa godinama i ono i prija. Ali, da se vratim na ono tvoje pitanje, kao klinac nije mi ništa ga falio, znači puno ono, i dinamičan život, i sportskih sadržaja, i kulturnih sadržaja, i koncerata, i čega sve ne, tako da sa te strane nisam se osjećao nešto posebno uskraćen, kao ne, u odnosu na bilo koga drugog, iz bilo kog drugog dela ove naše zemlje, koja su međuvremeno smanjila, ali znači sa te strane ono, osjećao se da imam, mogu da biram i birao sam i školu i šta ću da radim, na kraju krajeva izbor i fakultete bio na samom 50 km dalje. A kaži mi, taj ono, život DJ-a u tom trenutku, kako je to izgledalo, pošto prosto nisu te stvari iste kao što su danas, nije sve bilo dostupno kroz nekakve softvere čuda i sve to, sve je funkcionisalo na potpuno drugačiji način i u suštini na većini mesta gde su postojali neki ljudi čije se izbor muzike i način puštanja muzike cenio, oni su bili ti koji su u suštini jedini važni za atmosferu, jer ostali su servis, a oni su razlog zašto ljudi dolaze. Je to prilično odgovorna pozicija, nije to baš tek tako. Ma da, jeste, i taj nivo egzibicionizma koji imamo kod sebe sve vreme je bio, da, ti si taj koji diktira. I dobar nivo odgovornosti je u stvari super trip, jer ajmo sad realno, ono kao, puštam muziku koju ja hoću, u 99% slučaja u tih 11 godina sam puštao ono što meni odgovara, znači 85% se poklapalo ono što bi puštao i kući što slušam, ali je bila sjajna priča da se dobro provodim, da imam vremena da muvam, da imam vremena da ono, imam cirku ili gratis ili po nekim drugim cenama i da još zaradim. Čak mi je, kada sam prvi put onako posle tih nekih 12, 10, 12, 13 godina puštanja muzike, trebao da ona kao nova godina i doček. Ja se nisam deceniju pitao gde ću za doček i ona kao budžet koji odvajaš za taj neki moment, zato što sam ja znao, ja radim doček i reprizu i ja ću 3. 5. januara, kada već budem isplaćen, biti u plusu. I ona kao, čekaj, gde sad, kako izgleda kad se planira doček, kako to ide organizacija i sve ostalo. Ali da, jeste, odgovornost DJ-a je ono, bila uvek i jeste i sada, to je atmosfera, odnosno da vodiš ljude i da upravljaš njihovim emocijama. I poprilično sam se, imam utisak snalazio tamo, na kraju kraja trajala 10+ godina, pa valjda imao neku vrednost. I ovo što si rekao sa tehničke strane, odnosno dovijenje do novih melodija, do novih pesama, do novih, to je onako bilo download, CD-ovi, bukvalno ono kao je šta je stiglo novo CD-ova, odeš i to jutro loviš da bi puštao u petak i te neke stvari, tako da je to, a to je deo cele te priče i ono bukvalno uđem u ono dve prodavnice CD-ova koje su bile u Zreninu, bojice, ono, znali su mi ljudi, ej, kaže, vidiš, ovo ti je ovako, ovo ti je, gledaj, ovo ti je, može biti dobro, i baš taj trip, a onda kasnije narezivanje svojih CD-ova, kako to je išlo, kako je napredovala tehnologija, ali jedna mnogo lepa i kreativna stvar i taj neki moment, ono, mislim da sam se tu ohrabrio oko tog egzibicionizma i da sam, kako da kažem, izložen kritici. I kad si DJ, onda ono, i ti vidiš šta radiš, ako radiš dobro, ako ne radiš dobro, a sa druge strane i oni ko ti je poslodavac i ko ti isplaćuje ili pazari ili šta već, tako da je onako jedan od onih poslova u kome svako može ti kaže, ovo je bilo super ili ajde, hoće malo brže ovo ono, ali ono, mislim da me to naučilo tim stvarima.
A kaži mi, je li ima nekih anegdote iz tog perioda koje bi podelio? Ima jedna koja mi je u tom nekom delu koji sam pisao na Facebooku i podsjetio sam se, bilo mi je sjajna stvar u Novom Sadu, inače gde sam najviše puštao muziku i otvorio pub Lazino Tele, koje je sad već ono, kultno mesto. Tad još nije bilo Lazino Tele, bilo neko drugo mesto i uglavnom puštao muziku, sve ide kako treba, onako već je negde ono, vrhunac i ono, ludilo je. I ulaze u lokal jedno od njih 10-15, recimo tako ti, ali još malo višlji. I onako, i sad vidim da je to nešto čudno, ne menjam ritam, sve ono, kad to kažem, to znači da je moglo dođi do range-a, znači i do toga sam puštao, i sad vidim da to ne bi smelo da se desi da pustim, da bi za 10-15 minuta ušlo još jedno 10-15 takvih likova, krupnih, tetoviranih, ali u kiltovima. I sad, da, i sad imamo ono, da, potpuno nestvarnu scenu, znaš, oni konobari, svi onako sad gledamo, i kontamo, ako krene nešto, ovi će, ono, mislim, mogu da lokal sruše, demoliraju, iznesu. I da pojedu goste. Da, potpuno, ono kao sad smo, znaš, sad će se desiti ono što oni žele. Nema drugog scenarija. I sad ja kao dal da nešto, i sad baš mi onako kao sad neću da pustim šude, steo šude, go, moglo bi da se desi ono incident širokih razmjera. I krenemo ono kao Red Hot Chili Peppers Under the Bridge, i oni se zagrle i krenu onako se ljudi da pevaju. I sad to je potpuno nerealna scena. Posle sam saznao u stvari šta je to bilo. Bilo je, u Novom Sadu je bilo amatersko, da li svetsko ili evropsko, mislim da je evropsko prvenstvo američkog fudbala za pripadnike policije. Znači, to su bili neki Škoti specijalci i neki drugi koji su ušli. I vrhunac te večeri je bio da su da neki like donali gajde, i často reči stavio na šank sa sve kiltom, ljudi razmišljaju o slikama, razmišljajte o slikama, i krenu da stiska gajde koje su, ono, muzika, to je to što je izlazilo odatle, bilo tri puta glasnog što ja puštam. Vlasnici, to jest ljudi koji su vodili taj lokal, imaju su deal sa komšijama da ono zvoni telefon, da nas zovu kad kao, ej, aj momci, stišli, nemojte da zovemo, ono, da nemojte da zovemo policiju, ili već koga, inspekciju, i zvoni telefon i čovjek kaže, ljudi, šta je ovo, zvaćemo policiju. Kaže vlasnik lokala, čovječe, meni u lokalu je samo policija, pošto su sve bili pripadnici, tako da je to jedno od iskustava, i onako super je priča, upoznao sam sjajne ljude, čak sam negde posle čuo da sam uticao na muzički ukus na nekih od njih, to vam je onako bilo, ne mislim na policajce, nego na ljude koji su dolazili redom, i onda sam imao prilike da kad sam već odavno okačio, kako se da kaže, slušalica o Clean, da sam puštao muziku na svadbi, devojke koja je sa drugaricama izlazila i zabljala su u prostoru, kome sam ja puštao muziku, je me pozvala da je to i njen taj važan i svečan dan uveličam, tako da je to jedna super stvar, a muzika me onda odvela i u neke stvari koje su eskalirale ono čime se sada bavim. A kaži mi, taj proces tranzicije između stvari kojima se baviš, jesi u tom periodu dok si se bavio poslom DJ-a, jesi se bavio samo tim ili si radio još nešto sa strane? Ne, samo to, ne samo DJing, to je bio ono, dug vremenski period, jedno vreme se studiralo, a umeđu vremenu i počeo da radim poslove, tako da je to još 2006. godine radio sam za i sa Vladimirom Ješićem, čovjek koji je kasnije pokrenuo portal Bebac, i 2006. godine smo bili, on je pokrenuo jedan projekat koji se zove Srbija trguje, znači 2006. godina, i dobili smo nagradu e-trgovine. Znači, Dragan Varagić je to uručio. Znači, to sad pričam, to je pre 16 godina, sam se dotakao svih tih nekih stvari. Da. Da. Baš o tome pričamo. I gde je bila neka ideja, pa i sad ono, kako da se pomogne malim i srednjim preduzećima iz Srbije da plasiraju svoje proizvode i usluge putem raznih pretraživača. Tako da je dodir sa tim nekim digitalnom komunikacijom, marketingom, internetom odavno, i to je išlo sve paralelno, znači to se dešava ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, a petak i subota je DJing, i to je onako jedan period života koja kinta je bila na mestu, sve je bilo kako treba, razvijao se u nekim raznim smerovima, i tako da nije bilo samo puštanje muzike. I pokušaj završavanja fakulteta. Koji je na kraju... Koji se odlužio, ali završilo se, da, završio sam ga, mogu da se vadim na to da sam od početka studija šetao, pružao otpor, mislim, bio bombardovanje,
ispisao se sa fakulteta u jednom trenutku i želeo da nastavim studije u Hrvatskoj. Dobio vizu 5. oktobra. 5. oktobra. I onda se vratio posle par dana, jer ono kao, ok, ovde se dešavaju neke drugačije stvari, i onda posle dugo vremena završio fakultet i onda sam mi rekao, ajde da ne bude samo, nek bude i master, to je taj magistar. Dobro, kaži mi, kako si odlučio da nešto što ti je očigledno pričinjavalo veliko zadovoljstvo i bilo velika ljubav i sve ostalo, da lagano tu karijeru DJ-a i tog nekog klubskog života tih nekoliko dana nedeljno, da se lagano poučiš iz svega toga i da se preorijentišaš na neke stvari koje su ipak drugačije. Trenutak u kome mi prilazi devojka i kaže mi, obrati mi se sa vi, da li imate pesmu, je bio trenutak, a inače devoj je mlađi nego što jesam, je bio trenutak kada sam shvatio da treba da promenim. Šalim se donekle. Počeo sam, već sam tada završio fakultet i počeo sam da radim i na portalu Bebac, i čovjek je vlasnik portala pokrenuo i temu, odnosno priču oko matičnih ćelija, banka matičnih ćelija koja je radila sa Nemačkom, vrlo visoki standardi saradnje sa strancima, sa vrlo preciznim i odgovornim poslom, saradnje sa DHL-om, i prosto jedan put shvatiš da te dve stvari ne idu jedno s drugim. I da dan posle puštanja muzike nisam ja baš ono operativan, a i drugo, onako vidiš da tu treba da bude neko mlađi, neko drugačiji, to je onako baš moment u kome, kako kažem, nije lako, ali shvatiš da ok, više nije to to, i to postane onda opterećenje, počnu te interesuju neke druge stvari, i onda je to taj trenutak, mada i dugo još posle toga bilo momenta i trenutaka da sam imao neke, kako bih rekao, ekskurzije u tom smeru, čak sam preključno dobio neki poziv. Časna reč, ali ono sam odbio, ali je ljubav prema muzici ostala i nepresušanje izvor inspiracije i pozitivne energije, i 24 sata radi radio, u auto je odmah se ono uključuje muzika, i u kancelariji rekla mi je koleginica jedna prošle godine, nisam siguran da opera dolazi tvoja muzika ili ti, jer nekad još ne skinem torbu, nekad ne raspakujem se, uključim ozvučenje i muzika svugde oko mene. Ali onda je to moment bio, da se vratim na tvoje pitanje, odgovornost, posao, ajde možemo da kažemo karijera, i onda vidiš da te dve stvari ne ide jedno sa drugim. Na taj moment, kad treba biti odrastao, a suštinski ne želiš, ali znaš da moraš i da je vreme. Ne moraš da odrastiš, ne mora, nego samo ono kao vreme je za neku novu epizodu. Tako mi je neko to bilo. Može se to zove odrastanje, može se samo zove i ajde vidim kako ovo izgleda. Znaš, često na takve teme pričam sa bivšim sportistima. Zato što nekima taj sport kojim su se bavili nije bio jedina stvar koju su želeli u životu, nego su to videli priliku, pa hajde, ali velikoj većini je to bilo ultimativna strast, i onog trenutka kad shvatiš da više ni telo, ni ne možeš više, teško je, zato što moraš nečim da popuniš sve ono što je ostalo. Naravno, ti ćeš u nekom obliku ostati vezan za to, kao što si i ti za muziku, ali nije to isto, i ne postoji odgovornost i ne postoji neka vrsta obaveze. Znaš, vrlo često ono, kad pričamo, kad sam se povukao u prvih godinu dana, sam se ugojio 20 kila, zato što na nekom si režimu koji, ok, toleriše ti veći unos hrane, pića, svega, zato što si konstantno u mašini, ali kad prestaneš da budeš u mašini i samo nastaviš da radiš sve ostalo kako si navikao, desi se stvari koje nisi baš planirao. I dosta je teško naći to neki drugi poziv koji će te u istom smislu ispunjavati dovoljno da ne budeš nesrećan. Naravno, ta tranzicija nikad nije jednostavna i uvek to traje, i naravno da ono, s vremena na vreme dalje imaš potrebu da nešto po tom pitanju uradiš, ali to je sad novi život. Da, prava reč, novi život, da. Nova dinamika, novi opis posla, i bilo mi je inspirativno. Negde sam shvatio, pa čak i ovo sa čim smo počeli danas, i podcast sam pokrenuo iz neke ono lične potrebe. To sve vreme radim. To sam ono već sad shvatio, sad kad se osvrnem unazad,
I evo, u ovom trenutku je bilo, započinjao se posao, započinjali smo taj biznis, ja sam bio sa njim na početku, od smišljanja imena, pravljenja CRM-ova, komunikacije, kažem, sa nekim strancima, sa nekim ozbiljnim pričama, a pri tome se baviš uzimanje uzoraka prilikom porođaja krvi iz pupčanika i onda se šalje. Znači i logistički izazov, i komunikacioni, ili pričam sa trudnicama, i mene je to jako ispunjavalo i onako finansijski jedna priča koja je, ja mislim da 2 godine ili 2,5 godine svakog meseca smo obarali rekorde po rezultatima, pune. Mislim da je 1 ili 2 meseca bilo da je nešto malo ono kao zastalo i onda biti deo te priče gde te vozi, mnogo moćna stvar. A i s ove strane sam onda upoznao i sebe, jer sam video kako izgledam kada sam ono posvećen, kada sam, ajde sad negde sportskim rečnikom ili žargonski, naložen, da mi nije bio problem da to vozim 24 sata dnevno, i to mislim bukvalno, zato što jedan deo posle je bio i ono pozivi kada se žena porodi, pa zove ili bolnica ili otac, bukvalno sam 24 sata bio na raspolaganju i nije mi, kako kažem, bilo teško, jer sam se ložio na rezultat, na cilj, a i iz sadašnje perspektive video formirao sebe i u tom nekom poslovnom ono, okvirima, poslovnom frejmu, i veliko, veliko iskustvo, ali valjda i taj pritisak i to sve je moralo da bude negde oročeno i onda je bilo i jednom trenutku i trenutak da se na to stavi tačka. Zašto? Kako? Šta dalje? Pa, i sad pazi, stavljam tačku u trenutku kada je prvo dete na putu i treba, ono, planirano venčanje, ali samo je bio overdose. Koliko me god spomenuti Vlada Ješić i naučio puno tome u poslovnom smislu, iako je mlađi od mene, ali jedan fantastičan lik, tako je i neke stvari što se tiče ono, kako bih rekao, iz HR-ovske spektra nije bio tako vešt, pa je tu zbog toga došao overdose, ali samo je bilo previše i moment u kome ja treba da sam tu posvećenost, tu ložanu, ja treba da izgleda, osjećam da moram da ću da je preusmerio na neko drugo mesto, jer dolazi dete, jer prosto kao i onaj moment sa ono, puštanjem muzike, tačno vidiš da ono, da to više nije to i da treba nešto drugo i samo sam dao otkaz. I onda moment u kome, prostor u kome sam pravio venčanje, su isti ljudi kod koji sam puštao muziku u Lazilom teletu, mi kažu, ej, hoćeš li da budeš deo ove naše priče, organizacije događaja, organizacija venčanja, korporativne te priče, i ja kao, to mi je super. I iz onog jednog ludila uletimo nešto potpuno drugačije. Događaje su kompleksne stvari. Sad, ti si bio deo velikih događaja pre toga kao jedan integralni ono, izvršilac, ali naravno da to nikad nije, da nikad nisi samo izvršilac, jer na mestu na kome si obično su neke to male priče, to su ljudi sa kojima gledaš da izgradiš neki odnos, naravno da ćeš pomoći oko svega, oko čega možeš, ali jedna stvar je kad si ti deo toga, druga stvar je kad si ti, što se kaže, glavni odgovorni ili jedan od glavnih i odgovornih, i to podrazumeva čitav jedan spektar novih veština, novih kontakata, ono što, ono, rešavanje problema u klasičnom smislu, jer to. Organizacija događaja je koliko traje događaj, puta dva, unapred i unazad po toliko, rešavanje problema, konstantno rešavanje problema, često onakvih kakve niko nikad nije sreo, a isto tako često i oni koji su drugi sreli, ali ti ne znaš, pa moraš da pitaš. Kako je to sve izgledalo? Šta ti je ono ostalo kao najjači utisak iz tog nekog perioda? Da, vidiš, zanemario sam omerat da ti imaš puno iskustva u organizaciji događaja. Izvinjam te zbog toga. Ne, na ovo što si rekao, da, novi set veština koje su ti potrebne. I sada, pošto jedan deo je bio, tog opisa posle je bio prodajni razgovori, znači za zakup prostora i za, a drugi deo je bio baš organizacija samih događaja, i sada što se tiče venčanja, ja sam bio zadužen za onaj početak i sutradan za naplatu. Devojke unutar tima i za dekoraciju, i bio sam deo tima. E sada, zašto ovo kažem? Zato što, na primjer, imali smo događaj četvrtak, petak, subota, nedelja, to su 4 venčanja, i svako od tih mladi, je to najvažniji dan možda u životu. I sad, taman da je ona najrelaksiranija osoba na svetu, a po pravilu nisu bili takvi,
to je ono pritisak četvrtak, petak, subota, nedelja. Najvažniji, mislim, negde sam odatle ispekao nešto se zove upravljanje očekivanjima. To uopšte nije naivna stvar, jer to su emocije, to je ludilo, to je znači tih 2-3 sata ključnih, to je o tome neko je maštao pola svog života. I iskreno, kada sam posle onog ludila matične ćelije, odgovornost i DHL i sa onom što sam pričao, sad kao ovde, ja sam mislio da nisam mogao da pretpostavim koje su veštine i poslovne i komunikacione i organizacione i takozvani krizni PR potrebne, ali bilo je vrlo, vrlo važno iskustvo i pomoglo mi je oko mnogih stvari danas, a i to mi je otvorilo vrata i volio bi da o tome nešto kažem malo kasnije. Sama organizacija događaja jednog me bukvalno kreiralo ovim što sam danas. To je bilo, da sad samo kad se zamislim, onako vrlo, vrlo, vrlo egzotičnih stvari je bilo. Ja se sećam u par navrata sa krugom prijatelja koji su svi fotografi. Znaš, ono, pozovete neko kome je to važno, hoćeš da pomogneš sad, da li ono, ili nemaju budžet, ili imaju budžet, ali im je jako važno da to bude kako treba i koga god pitaš od fotografa, ono, ozbiljnih komercijalnih fotografa i sve, kao, ne radimo, nije bitna količina para, ne radimo. Mene neko da ubije što, ono, pola sekunde nisam primetio nešto da. I zabeležio onako kako su oni zamislili. I onda kad shvatiš, kad pričaš sa ljudima, ono, kad shvatiš količinu pritiska koju oni sami sebi nabijaju zato što su zamislili da to bude na jedan određeni način. Uh-huh. I uopšte nije bitno da li je dobro ili uh-huh. loše. Uh-huh. To mora da bude tako kako smo mi smislili. Baš to... sve opisao. Ne mora. Tako je. Zašto se samo ne provedete lepo? Da, naravno, i mladoženja i mlada moraju budu lepi, lepo obučeni, sve to. Ali kao, ako se isflekaš od torte, ja bi se isflekao ceo od torte. Super. To je ono trenutak kada treba da slaviš, to su najbolja venčanja na kojima sam bio, su bila u svakom smislu potpuno neformalna, u nekim situacijama i šizofrena. Ali, znaš, količina ljubavi i svega je bila neverovatna. Ja kad uđem na mesto, a venčanja su obično takvo mesto, kad uđem na mesto i kažem ja ovde ne pripadam zato što ja ne umem da se obučem na način koji je potreban da bi se kvalifikovao za ovo, ne može da mi bude lepo, nema načina da mi bude lepo. Jeste, sve je utegnuto, sve je super, hrana je dobra, sve, ali da. Ako meni nije prijatno, verovatno nisam jedini. Da, a ako njima, čiji je događaj, nije prijatno i sve vreme su ono, na granici srčanog udara, čemu onda mislim? To, takvih, baš si sve, si tačno si opisao taj moment, još i taj prostor, klub Reset je takav da je napolju mnogo lepše, nego unutra, sad su ga još namunjali, sad je on. I onda je svakom bilo stalo da bude napolje. I ja kažem, ljudi, okej, okay, ali pre 4 sata je bio pljusak od sat vremena. Znači, ako dođete sa štiklama, imao sam momente gde mama od jednog dođe, ne mora napolje, ako dođete. I žena stvarno uzme taksi sa sve papilotnama, onim onako s ovim stvarima, i rekao, ajde, stanite štiklom ovde. I ono upadne. Aha, znači moramo da pređemo unutra. Gomila tih ono, očekivanja i ludila i frka, ali me onako, baš me izoštrilo. Imam jednu priču baš na tu temu da podelim. Znači, skroz je taj moment koji se zove venčanje, super je, napolje, idealno vreme, sve kako treba, matičar je ispred i taj prostor je takav da je mlada izolovana u svom nekom apartmanu sa kumama, deverušama, ono, sve kako treba, tamo je fotograf, znači stvarno bajkovito mesto. I u jednom trenutku kada se taj momra desi, ona silazi, ide muzika svira i ona se pojavlja na nekoj terasi i onda sve ono prilazi dalje, dovodi sad otac ili već to su sad neke nijanse. I sad sve tu namešteno i meni koleginica koja je u apartmanu sa mladom i kaže, kaže Patak, kad se prezveš Patak i nemaš drugi nadimak, kaže Patak, ima situacija, je dođi. I sad stvarno je bilo svaka situacija, i da se neko napije, i da je ovo, i da ono, ja dolazim, penjim se, vidim da je ono, otac mlade, oči ovakve, i vidim da je spreman da uradi, vidim da su deveruše, gritskoj nokte, jedna cigaru, sve je, ulazim, mlada, s kojima sam tada pričao po 10, 20, 30 puta, oko detalja, oko, više svoje devojke koje su se bavile dekoracijom, ali već ih poznajem solidno, ono onako blago uplakano, onako sad već kako da ne na šminku, da neće da se uda, odnosno ona ga voli, ali nije htjela ovakvu frku i nije htjela ovakvu tenziju i ona hoće, ali neće ovako. I šta je sad sve to?
I ja vidim da je Ćale potpuno spreman da ode dolu za mikrofon i da prekine. I sad vidim da je onako đavo odnu šalu, pri tome matičar je oročen, ono već mora za 40 minuta neko drugo mesto. I ja pitam Ladu, rekao, ajmo ti ja na piće. Ali časna reč, sad ono da ne zvuči, ne znam ja kako, ali stvarno bilo tako. I ona kaže, molim, rekao, ajmo ti ja na piće, da se ispričamo, do sad nikad nisam izvao devojku na piće u venčanici, jer možemo da se iđemo u taj prostor, zatvoreni deo, niko neće ne videti, niko neće znati, ti ja popijem piće, dogovorimo se i neće biti ništa od onoga što ti ne želiš. I sad mi silazimo dole, ja vidim da ono, sve tenzije, ulazimo u taj prostor i sad ozvučenje i muzičar i neki tehnički, šta se dešava, ulazim za šanki, znam, tačno sipam dve rakije domaće, to jest neke, i ono kao, i krenim ja s njom, kao, i bećete na more, pa evo kao planili smo tamo, pa posao, jel se stiže, jel se selite, ili ono sve, znači nema dileme da je to njen izabranik, ali nije to tako kako ona zamislila. I u jednom trenutku posto onako dva, tri gutlja, kažem njoj, rekao, ja pogledaj ovo dole, i rekao, samo mi reci, ako hoćeš da prekidamo, prekidamo, i bit će samo ono kako ti želiš, ovo je tvoj dan, i zvaćemo odložnju gore, on će te razumeti, nadam se, šalim se, on će te razumeti, samo rekao, reći zbog ljudi, zbog svega šta radimo. I ona kao iz ono, kao iz domaćih filmova, onako, ajmo. I desi se venčanje i Ćale koja je onako ostio dobar bakšiš, ali kažem, znači, takvih situacija onako poprilično beskonačno, i baš u tom trenutku dok se taj reset i dok se sve tamo bilo, da ja pojedem temu, u to vreme su drugari koje sam poznavao iz jedne priče i iz drugih priča su pokretali marketinšku agenciju. I ja dok sam radio u Resetu, oni su stvarali homepage agenciju koju znamo, i vjerojatno da vaši, da slušalci Pojačala znaju, i znao sam jednog od, tada su bila četvorica vlasnika, jednog sam poznao dobro, kažem, jedan je ono prijatelj od supruge, a dvojicu sam upoznao naknadno, i oni mene pozovu jednom tom prilikom da se desi, bila je promocija nekog Samsungovog telefona. Ok, tržni centar, događaj, bili su neki twitteraši, kako se to vreme zvalo, i ovi neki koji, nažalost, više nisu sa nama, i odemo mi na ručak, i posle par piva, znači taj moment posle par piva me u životu, ta krilatica je pomerila neke stvari, presudila da se neke nove stranice okrenu ili neke zatvore, ja krenem da pričam tada sa jednim od njih, Branislavom Čerubžićem, rekao, ja mislim da ovo može bolje, jel tebi bi ok događaj, jedno, drugo, treće, peto, šesto pivo, i krene inspiracija. I neka ludila moj svašta nešto, i ono, naložimo se, i sutrada najde pričamo sa time, sa Milojem Sekulićem, kako kažem, sa Mićom. I sad dan posle tih 5, 6, 7, 8 piva je poprilično onako jedan down, ali čak i u takvoj atmosferi mi njemu prenesemo šta smo nešto pričali, ja prenesem neke ideje, on krene da priča i kaže, čekaj, to sad, ako bi neki Digital Night, ili domen Digital Night slobodan, on zakupi taj domen, ja imam veliko poverenje vlasnika tog prostora i napravimo događaj koji je te godine dobio nagradu za korporativni događaj za mali i srednje preduzeća, jednu zlatnu plaketu od jednog udruženja, jednu srebrnu plaketu, i juče sam gledao snimke, fotografije, ti na tom događaju nisi bio. Nisam. Ali bilo je mnogo ljudi koje... Bilo je jako puno ljudi, ja sam morao da otkažem bukvalno taj dan, jer se desilo nešto sa, ako se dobro sećam, sa računarom, što u principu podrazumeva da ne mogu baš da idem tek tako. Aha. Da sam prilično vezan za ovo ovde, i da sam zbog toga morao da otkažem, ali sećam se da je bilo i organizovan i dogovoren prevoz za sve. Ja sam valjda nekog trebao i da vozim, ja sam rekao doći ću svojim kolima, pa smo to nešto prepakivali, ali sećam se događaja. Zato što, mislim, kako ti kažem, ja sam čovek koji je esteta, a onaj prostor je prelep. A naročito je prelep uveče. Mislim, ne. Sigurno je prelep i preko dana i sve to, ali ja nisam baš neki ljubitelj dnevnog svetla. Ali ljubitelj ambientalnog svetla u toj nekoj dobroj kombinaciji industrijskog dizajna i prirode, apsolutno jesam. I sećam se i događaja, sećam se i impresija, sećam se i nekih živopisnih doživljaja koje su neke kolege imale, ali sećam se da je događaj zaista bio big deal i drugačiji od svega ostalog što smo u tom trenutku, da kažemo, imali u industriji. Imali smo mi svašta, imali smo konferencije, imali smo razne neke stvari, ali nismo dugo imali pravu žurku. Da.
znaš, na nekom malo višem nivou od toga da se skupimo u nekoj pivnici i posle nekoliko piva, kao što ti kažeš. Zašto je još to bilo važno? Pa, ako sa aspekta tog događaja i ranije, pošto sam prve, ono, meni je bilo važno zato što sam onda došao u direktan sudar sa marketingom, iako sam već imao tog iskustva ranije 2005. i 2006. kad je bio ta Srbija trguje posle Bebac, pisao mi prve tekstove, ali prvi sudar sa celom marketing pričom, industrijom i svi tim ljudima. Ja sam fotografijom vidio Gorana iz Žiške. A zaboravio sam da sam, još bilo kao da sam ja nekud znamo. I evo, juče gledam te fotografije i celo jednu. I ceo jedan segment. Tada Gorana iz Executive. Da, tako je, tako je. I onda sam vidio kao ja se jako dobro osjećam u celoj priči, u celom tripu. I među svim tim ljudima, i među svim tim pričama. I paralelno je počelo da raste ta neka ljubav prema komunikaciji, prema marketingu i nije me sramota da kažem da u svemu tome pomogla jedna serija, znači ona jeste da ono, ponavljam, da ne ponavljam kakvim godina, ali zaista ono, gledanje jedne serije koja se zove Mad Men je ono, promenilo ono, percepciju obima posla i svega ostalog, ne to što kao Don Draper pije viski i valja žene, nego što je to ceo jedan trip, cela jedna priča, cela jedna industrija uticaja i svega ostalog i tada se pojavila ta neka, kako bih nazvao, klica koja je počela da se ono razvija u meni, a to je marketing, a onda i jedan događaj u mom rodnom gradu koji je organizovao već spomenuti Vlada Kovač u nekom drugačijem formatu i tamo neke teme koje sam čuo i problemi koje sam čuo su mi bili jako bliski i tada kreće negde ono razvijanje i razmišljanje kako da se ja dočepam tog marketinga. I dobro, mi svi koji smo dugo u njemu gledamo kako da pobegnemo iz njega, ali okej. Okay. Možda oni podcast sa početka priče neka. Šta je za tebe, znači, zašto te sad ovo pitam na ovaj način? Šta je za tebe značio taj ulazak i na koji način si se pripremao? Zato što ti si odrastao čovjek u tom trenutku koji ima obaveze u životu, ima porodicu, ima sve što uz to ide i nije klinac koji može da srlja, pa nema veze, pa vidjet ćemo šta ćemo, pa ako propadne, krenut ćemo ponovo nešto. Imaš dobar posao, dobro plaćen, već duže vreme radiš takve stvari, ono, izgrađen si kao profesionalac, imaš mnogo toga da izgubiš time što izlaziš iz zone komfora, industrije, posla u kome ti je sasvim okej, jer si dobro povezan, znaš svoj posao, znaš ljude, znaš kako to sve ide, ali opet ono, imaš tog rovca u sebi koji ne da, znači mora nešto i što ja kažem, pojačalo dolaze ljudi koji vole sebi da komplikuju život. Da. Kako je izgledala ta tranzicija, odnosno šta su nekakvi planovi, ciljevi, kako si pristupio cijeloj stvari, a da te ne ugrozi previše, da dobiješ ono što želiš? Ovaj moment da te ne ugrozi previše nisam uzeo u obzir. Dobro. Ne, i ti si mi neki inženjer. da, stepen sigurnosti. Ne, kada te krene, ti si ga nazvao rovac, znači kada krene, da, u mom slučaju, kada krene to nešto da me vozi, ne uspevam da se suzdržim. Tvoj gost od pre par epizode je Ivan Stanković koji je rekao ono, ljudi koji su kako razbijači i oni razvijači. Ja sam shvatio da sam ja razbijač i ja se samo nadam da se može postati razvijač. bilo je kao ok, ja se u ovome osjećam dobro, ja vidim da ja to znam, ja vidim da ja to mogu, ja to hoću i ajmo. Tako je bilo i sa onim što smo na početku pričali sa podcastom. Samo sam od jedan puta složio kockice i rekao, čekaj, znači, čak ni u tom trenutku ni finansija nemam. Hvala Dubravka Bjekić što mi je pomogla. Znači, nego, ja mislim da ovo treba da se desi. Ja sam u tom trenutku mislio da je, u tom trenutku mi se činila kao dobra ideja. To je jedna jako dobra rečenica. A to je, ja želim da sam u toj sferi, u tom poslu, u toj branši, sa tim izazovima. I onda je to bilo to i samo najkraći put kako da dođem do toga. I to je to. Mislim, suštinski,
ako raščlanimo stvari, ti imaš skillset koji ti je potreban za tako nešto. Neke stvari ne znaš, ali deo veština koje su ključne da bi neki preduzetnički poduhvat bilo kog tipa uspeo, ti već imaš iz prethodnog posla i sam si naglasio da si imao vrlo odgovorne uloge i na jednom i na drugom i na trećem mestu i da to prosto, ono, izgrađen si u tom nekom smislu. Sad, ok, fali ti sektorsko znanje možda za sam marketing i sve ostalo, ali ja stalno insistiram na tome da to nije preterano teško naučiti, da u tome možeš sasvim lepo da plivaš i da se orijentišeš, biti izuzetan kao i u bilo čemu drugom, ipak zahteva vreme i sve ostalo, ali mislim, koliko često postoji potreba za nekakvom izuzetnošću u tome svem, pa zapravo vrlo retko. Naš posao je servisna industrija i 99% onoga što radimo je pismena šablonska stvar, da tako kažem. Tako da, što se toga tiče, prepreke u principu nema, ali postoji potreba da se pozicioniraš u industriji u kojoj imaš neke kontakte, ali nisi bio aktivan saigrač. Ne, ne, da, nisam bio aktivan saigrač, sve to stoji. U stvari, ta priča se jako poklopa s ovim i oko pokretanja podcasta. To je, znači, jedno vreme sam bio želao da zakoračim u marketing i jesam. I to kroz homepage. A svoju priču sam pokrenuo u trenutku kada sam bio bez posla, kad je dete bilo na lečenju, kada smo čekali rezultate dalje izlečen ili nije. Znači, časna reč. Znači, to je bilo prva terapija ništa nije doprinela, onda je krenula druga koja je bila agresivnija. I ta agresivna je bila toliko da je on jednom trenutku zaboravio da hoda, jer je sve vreme bio na ono, prikačene aparate. Čak u jednom trenutku je toliko bilo resetovana imunni sistem da mu je krv iz prstića se vadila, došlo do preseptičnog stanja. I sad se sve to nešto prošlo i mi čekamo rezultate. I sad, bukvalno tih dana, čekam rezultate, snimljenje CT glave, magnet, sve nešto, i čekamo da još neki lekar pogleda, to što nikad nisam shvatio i kad ta ću pričati o tome u podcastu. I dešava se neki petak popodne u kome ja ne znam kako ću da dočekam ponedeljak. Nisam siguran da objasnim šta to znači kako da dočekam ponedeljak, ali ne znam kako ću da. Znači, neki nemir i neka ludila, i tražim razgovor sa psihijatrom, sa psihologom, i preko nekih veza uspem da obavim razgovor u subotu ujutru. I te neke stvari koje sam tada čuo, koje su me, koje inpute koje sam ono primio k sebi, su me pokrenule ponovo kakav sam bio onoj pre te njegove frke i naše frke i svega ostalog. Umeđu vremenu stigli rezultati da je okej. I ja iz svega toga rešim da sam ja sposoban da pozovem još par ljudi, na početku su bili sa mnom, otvorim svoju marketinšku agenciju i krenem kao, e sad ja mislim da ja to mogu. I posle mesec dana bude COVID, ali to već nastavak priča. Čini se ovako kroz život kad analiziramo i ja pamtim sve što ti kažeš od brojki i svega toga, ti uvek imaš nekako savršen tajming. Mislim, da. Nisu uvek katastrofe, nekad su i dobre stvari, da. Ali je vrlo zanimljivo da je uvek vezano uz neke velike datume kad ti doneseš neku odluku. Evo, ja danas kod tebe, gosta, danas je petak 13, imaš dva važna sastanka. Tako da igra brojeva i uvek tu, ali ne, taj moment u kome kao sad kad sam rešio, ako sam rešio, i ne kažem ja sad da ne bude, ne zvuči prepotentno, nisu tu uvek bile ni uspešne ni dobre stvari. Ali kad se razrešim i kada rešim, onda samo gledam koji je, ne najkraći put, ali koji je način da to realizujem i da to ostvarim. I stvarno, znači, u januaru ozvaničili, u stvari u novembru, decembru ozvaničili da agencija postoji, u februaru, martu smo se zatvorili. Ali ni tada nisam uopšte razmišljao da li se ovo neće dobro završiti i za sada, evo, on kao, nosim se s tim. U trenutku kada sam ja počeo da se bavim marketingom, digitalnim marketingom, i suštinski to sve bilo nešto zajedno, i web dizajn i marketing i dizajn i sve ostalo, u tom trenutku digitalni marketing bilo kakvom obliku svom pojavnom ne postoji ovde. Znači, onda dolazimo do toga da, ne znam, najveće agencije imaju po jednu osobu koja, eto, zna nešto, pa u mnogim od tih slučajeva smo, da kažem, moj jedan od najboljih prijatelja, Nebojša Radović i ja, bili tu da ono, te prve ljude i uvedemo, damo im ono, crash course, šta treba da znaju i sve ostalo, i sa većinom njih sam i dan danas i u kontaktu i u dobrim odnosima i tako dalje.
ali to pričamo o nekom periodu od pre više od 15 godina, kada suštinski ništa ne postoji, onda počinje da se javlja u tom obliku, onda, ajde da kažemo, neke od tih agencija odluče, vide tu ono, priliku stratešku da se malo refokusiraju, pa prave i mini odeljenje, pa veće, pa polako počinje kod velikih klijenata da se javlja svest, pa oni imaju čoveka za to, pa posle to preraste opet u manji, pa veći tim. Ali onaj moment kad sam ja negde shvatio da je priča ozbiljna, jeste moment kad su počele da se pojavljuju agencije koje su samo digitalne. Dakle, ono, okej, naravno one su bile mnogo manje od ovih velikih klasičnih, jer televizija je i dan danas to što jeste. I produkcija za televiziju i za print i za sve ostalo, i za outdoor je i skuplja i odgovornija i tako dalje. Ali imalo je nešto seksi u tom internetu, hvala Bogu. I počelo je da se javlja ozbiljnija svest, da se troši nekakav ozbiljniji novac i da se razne neke stvari rade i da počinju polako da postoje kampanje koje idu samo na digitalu, aktivacije koje su vezane samo za digital, pa onda imaš ono, ključni trenutak možda kad je sve leglo na svoje, možda i nije taj trenutak digitalnih agencija, nego trenutak kada su kampanje primarno na digitalu, a ostali kanali služe kao podrška tome, to je možda trenutak kada možeš stvarno da kažeš, e, ok, ovo je sad mainstream, više ne pričamo o tome da je priča simpatična, ali vidjet ćemo kako će mali da poraste. Ne, mali je porastao, još sam postavio se. Ti u tu priču ulaziš u trenutku kada to već jeste zrelo, kuva se i ostalo je još prostora za rast da sazri, ali dolaziš na tržište koje je već negde formirano, gde postoji veliki broj igrača, gde postoje različite reputacije, da kažem, sve ostalo, i postoje onaj moment koji, to je meni uvijek bilo presimpatično, što ljudi koji su dolazili iz klasičnog biznisa, iz klasičnog marketinga i sve ostalo, znači, njihova logika je bila, ko je najbolji na tržištu? Pa, onaj kod koga je Coca-Cola. I ti kažeš, brate, Coca-Cola je kod svih. Svi nešto radi za Coca-Cola i neki od brendova. U nekom trenutku sam radio, recimo, pa sigurno 7-8 nekih stvari kroz vreme, iako mi nikad nisu bili klijent direktno, ali prosto je to bilo tako. Tako da se promenilo, decentralizovalo se sve, postalo je mnogo komplikovanije i ne tako mala bara, veliki broj raznih životinja, ne samo krokodila, i onako jedna onako vrlo, vrlo kompleksna oaza. Sad, ok, COVID je doneo to što je doneo, da su se stvari, da smo imali malo ledeno doba. Tako je. Ali ok. Kako je tebi bilo tu da se pozicioniraš, kako ti je bilo da ono, napraviš sistem za početak održivim i da se boriš za to da on bude održiv. Na koji način se nametnuti, na koji način izgraditi tu celu priču? Pa veliki izazov, ali i ova priča koju si rekao ranije, a to je da sam radeći iza portal Bebac, a kasnije, pošto sam imam još jednu stavku u svom CV-u, a to je da sam napisao knjigu Ugo roditeljstva izugljenog tate, i onda mi je taj copywriting i negde to pisanje nije, na najmanju ruku nije mi strano, da vidiš u cijeloj priči zaboravim da sam napisao knjigu. Nema veze, i ja sam zaboravio. I onda nam obratila se kompanija, to je za koju sam rekao, to je ono, društvene mreže, ja sam sad imam svoju agenciju, i devojke, žene koje rade u toj firmi su rekli, kao super, pa mi baš nešto razmišljamo, da li bi mogli vi ti ovo, i desi se prvi klijent. Znači, taj neki, kako bih rekao, socijalni kapital koji sam izgradio umeđu vremenu. A s druge strane, desi se opet taj moment koji povezujem sa onim što se dešavalo sa mlađim sinom, ali potpuno slučajno. Dobijem poziv, kao
Bojana Mirosavljević, to je Zojina mama, ona bi da radi promociju nekog dokumentarnog filma ili knjige i hoće da idemo, aj kao idi ti, zato što to ima si neko iskustvo, pa i ono, ja kažem, važi. I bukvalno sat vremena pred sastanka ja ono ubacim Zoja i vidim, znači nisam imao blage veze, i vidim da je to devojčica koja umrla od retke bolesti i da je Bojana jedna ozbiljna pojava i dolazim na sastanak, znači pripremljen sat vremena ranije, nisam ni znao, ono kao kažem, nisam dobio brief, nisam dobio inpute, sedem i ona počne da mi priča o čemu se radi i kao šta ona radi i šta bi htjela da se desi i sad oni moment ono kao inspiracije, a u stvari svega ovoga što smo prošli, empatije, ona kako se to zove, rezonanca. I ja kažem, ej, mogli bi jedno, drugo, treće, četvrto, peto, i ona kaže, super, to je to. I desi se neka saradnja i desi se promocija knjige i filma. I kad je trebalo se desi promocija u Beogradu, tad je bilo zatvoreno. Ili promocija bila 29. februara, na dan retkih bolesti, koji je više nego simboličan, ga ima jednom u 4 godine. I u martu je sve bilo zatvoreno. Ali se tu desi jedna, ono, otvaranje jednog potpuno drugog sveta, a to je taj svet i zajednica koji je u vezi sa retkim bolestima. I negde isto tu nekako se pojaviš neki klijenti, nešto što je napravilo da bude održivo, nešto što je bilo i simbolično, ali ja vidim tu i sad vidim prostor u svakom smislu reči za napredovanje. I da ima šta da se kaže, i da ima šta da se priča, i da ima šta da se radi. I tako se to desi. U međuvremenu, kad god je bila prilika da izađem i da kažem kako mi to iz moje agencije vidimo neke stvari, dobro je prolazilo i nekako se to zavrtilo. Tako da je to krenulo prirodnim putem, organski. Koliko vas je sad, šta su, da kažemo, primarne stvari koje radite? Sada nas je petero i primarne stvari su, pored klasičnog i digitalnog marketinga, zaista se okrećem prema farmaceutskoj industriji i to sam negdje ono i oglasio putem društvenih mreža i vidljivosti i evo, kao što sam rekao, na petak 13. ili na 2 sastanka baš na te teme, tako da sa te strane pokrivamo sve ono što pokriva klasičan plus digitalni marketing. Dobro. Da kažemo, direktan povod, ali ne jedini povod, jeste podcast koji ste pokrenuli. Kako to obično biva, nikada ga ne biste pokrenuli, verovatno niti biste razmišljali o tome da niste prošli sami kroz to iskustvo. Mislim da je to iskustvo nešto što treba da podeliš. Dotakli smo se toga u dosadašnjem delu razgovora, ali prosto kako čovek prođe kroz to i preživi, zato što malo pre kada smo pričali o samom uvodu o podcastu. Čak i u situaciji kada se život osobe koja je bolesna završi, to nije trenutak kada bi trebalo se završiti život svih ostalih. Kako je to bilo kod vas? Ceo taj proces od trenutka spoznaje ima jedan, ima pattern, ima algoritam koji se zove šok, nevjerica, bes. I u stvari nisam to ni znao dok nisam i sa više ljudi pričao, a i sa strukom. I ono, da li sam trebao da dam imenu detetu Viktor, pobednik, pa da sad ga ne, da mu se ovo dešava. Znači, ogroman izazov, sve što ide uz to, i logistički, jer se menja sve, i poverenje u institucije, jedan put i jedan krug prijatelja više ne postoji. Neki zato što se nisu snašli, kako da odreaguju, neki zato što samo ih, imam dovoljno svojih problema, pa neću da se bavim sa time. I ovo što si rekao kroz pitanje, sad ću malo digresi, ali bit će jasno. Mislim, volio bih da podelim baš to sa tobom. Ima Vanja Grbić, sad je priča kad smo bili na događaju Zrenjanin. Ima on i njegov motivacijani govor kome kaže da je ono postoje ono crta. I sa ove strane su ljudi koji stalno traže opravdanje, prosečni, oni koji imaju život i sve ostalo i sve okej, ali stalno traže opravdanje zašto nešto nisu uradili. I oni koji su s druge strane crte, koji su borci, koji hoće da pruže svoj maksimum, koji hoće da vide koliko vrede, on je to tamo vrlo metaforički rekao, ono, olimpijski pobednici ili ne iz kategorije medalje. E sada, taj nivo koji on tamo jako lepo opisuje, a znam imaš jako dobro mišljenje, visoko mišljenje o njemu,
je moment u kome ti negde treba da ti sazri negde u trenutku svog života i pitanje da li se ikad iko dođe do tog momenta da, da se preispituje oko tih stvari. Kad te ovo zvizne, Ivane, ti imaš taj izbor. Znači, nisi, da li si spreman ili nisi, bukvalno se postave stvari. Da li hoćeš da zvizneš u depresiju, da se digneš ruke, da kriviš sudbu, kletu ili već ne znam šta. 80% brakova dođe do pucanja kada je u pitanju teška ili retka bolest. Čak i bez obzira na to kako se završi lečenje i kako su posljedice, da li su one stalne i sve ostalo. E, i ovde, da, zviznulo me svega i svašta i grupno i pojedinačno i prvi krug prijatelja i prvi krug porodice, ali samo i kažem, ni sam nisam bio siguran koliko mi trebalo nas promeni. Ja sam tog trenutka ostao, nisam više radio ni homepage-u, ni nekaj firma, ostao sam bez posla. Žena u državnoj firmi, to je bilo sreće, pa je bilo izvor prihoda. Tad sam čak jednom puštao i muziku i mi je to ono značilo, to uvek znam, to bi ono kao plan C, ja uvek mogu da puštam muziku. I to je baš bukvalno bio moment u kome kad, da nisu legle pare od tog puštanja muzike za koji sam se odlučio posle par piva, je bilo da bi ja poslao decu ono kod moje keve, ili nismo, ono, bukvalno kuće nema, prazan frižider. Ali te ono, to te sabereš se ono, i kažeš, ok, sad je to to, u našem slučaju, u mom slučaju, nisu slučaj uvek tako, i nisam ja ništa, niti sam hrabriji, niti sam snažniji, niti sam, ali moj izbor je bio takav. Jedan prijatelj kaže, raspadneš se, pa se sastaviš. To. I ono kao, sastaviš se i počneš da skupljaš snagu i ti sad ne znaš. Mi u tom trenutku nismo znali ni da, ni kako to se može završiti. Znači, svaki scenarij je otvoren, ali ono kao, čekaj, ajmo da ono, kao Vanjino iz njegovog citata iz Grbićevog, ok, sad, hteo ne hteo, treba da izaberem. Oću ili put, ne znam. Razvod, alkoholizam, odricanje porodice ili bilo čega drugog, ili ćemo da vidimo da se saberemo, da se skupimo i da pomerimo neke stvari. To sa klincem me je, sa sinom, sa Viktorom me je promenilo i mene i suprugu, ja nisam ni znao koliko. I ali je bio i jedan faktor i to sam čuo od ljudi koji su se suočili sa sličnim stvarima. Neće se pogrešno razumeti ako kažem kao dar. Zato što te dovede u iskušenje i stavite pred izazove za koje možda u životu se ne bi. I ovo što sam rekao, vidiš s koje si strane linije i onda posle toga ja ne bojim se ničega i nemam problem ni sa čim i umem da vrednujem stvari, da ih onako poslažem prema onome šta je zaista važno, šta je manje važno, ne umanjuje moju ambiciju, ni želju, niti bilo šta drugo, ali video sam da u životu postoje prioriteti i da nekim stvarima treba biti baš zahvalan. Pa postoji taj ceo moment, često naši ljudi kada pričaju, kažu, pa dobro, naravno da se mi dobro snađemo gde god da odemo, jer smo prošli pakao. Ok, jesmo mi prošli pakao, ako uzmeš u obzir da smo bili deo civilizovanog sveta, pa to šta smo mi prolazili nije prolazio prosječan Nemac, Francuz, Amerikanac, Italijan. Da, da. Ali mi smo sve vreme, a i sada, deo privilegovanog sveta. Jesmo. I kad odeš negde gde to nije tako, pričali smo pred podcast, moje iskustvo iz Etiopije i sa Kube, onda tek shvatiš kako ljudi žive i da na ovoj planeti nas ima raznih i da je zapravo nama još i dobro kako je nekima, što ne znači da ne treba da nam bude bolje. Da, da. Ali zapravo, znaš, taj moment linije o kojom Vanja priča, moraju da se desi neke stvari u životu da bi ti postao svestan da linija uopšte postoji. Jer vrlo malo nas ima ugrađeno to na početku. Mislim, oni koji imaju postanu tako, eto, sticajem okolnosti, postanu olimpijski šampioni ili urade nešto izuzetno na nekom drugom planu u životu i uvek kada pričaš sa njima saznaš da to nije bilo iz prvog pokušaja, ali da zato što su imali ugrađeno nisu imali problem sa tim jer su znali koliko im je važno, koliko im je stalo, ali moraju da se dese takve stvari i kao ono, romantizuje se ta situacija pobede i
to biti pobednik, to ne znači da ti nije teško, to ne znači da nisi očajan. To znači da, samo znači to da kad se raspadneš, se sastaviš. Koliko god puta se raspadneš, toliko isto puta se sastaviš, ideš dalje i guraš neku priču. I to je ono, vi ste imali situaciju i dobili ste dijagnozu koja je razarajuća, ali ako mogu da napravim neumesnu sportsku paralelu, primili ste 3 gola, ali su utakmice i dalje igre. I, znaš, ako mogu Milan i Liverpool, ko kaže da ne može neko drugi. Znaš, i meni su jako važne, mislim, i ti voliš sport, tebi je isto sport važan, deo života, i meni je, i tako dalje. Meni je sport važan zato što pokaže egzaktno da je moguće ono što si mislio da nije moguće. Tako je. Znaš, jer film isto to pokaže, samo film je laž, tako je, koju obožavamo i volimo i sve, i najbolji film je najbolje spakovana laž, ali je i dalje laž. Tako je. A sport je život, mislim, i sport je egzaktna stvar. Potpuno ti sjajna paralela. Sport uči još jednu jako važnu stvar, a to je nepravdi. Samo da igraci, pošto imam klinica od 7-9 godina, spomenu ti Viktor Emil Luku, starijeg, ne smijem da ne spomenim Luku, i vidim koliko je sport važan, između oslog da nauče šta je nepravda, između oslog da nauče ovaj da gube, i da se to, što si rekao, potpuno ponovo sastaviti, i koliko god da si razbucan, ono, matematički, samo broj sastavljan treba bude plus 1. Onda sam ono koliko si puta razbucan. A taj duh i ta priča mentaliteta koja te tera napred, vraća se onog od čega smo počeli. Zaista hoću da te priče pričamo u Reranšeru. Spomenuo sam Ivanu Banjarević, žena koja je, ono, za koga sam spomenuo da je klinca koja je na simpozijumu da je bio u invalidskim kolicima, pa sad igra fudbal. Imam ženu koja je pričala, koja je svojim aktivizmom bolnicu poklonila gradu Nišu, i priču Bojane Mirosavljević koja je izgubila ćerku, 7 dana posle toga pokrenula u Zojin zakon koji je predstavljen u Ujedinjenim nacijama, do sada je spasao preko 3000 dece. I to je zakon koji je predložila prethodna garnitura vlasti, a nova izglasala, jednoglasno. Znači, kad ti neko kaže, i to bi ono, nek bude onako poenta, jer to sam učio. Znaš, kad ti neko kaže rečenicu, to nam je onako, izgovaramo ga lagano, uradio sam sve što sam mogao. E, znači ja posle upoznavanja ih ljudi kao čekam, onako, ajmo da bude malo oprezni s tim, da li si uradio sve što si mogao. Hvala ti što si bio gost Pojačalo. Hvala ti što radiš to što radiš. Hvala ti što iz nekog razloga želiš da budeš u marketingu za razliku od svih nas ostalih, jer to znači da kada mi konačno odemo na nešto drugo, da će imati kome da ostane. Šalim se, naravno. Ali mislim da tvoja priča je ono, jedna priča živopisnog čudaka, kakvih je bilo do sada dosta u Pojačalu. Ali ovo što radiš, ja retko imam prilike da pričam takve priče. Znaš, ja kada je Vlada Ukićević, kada je došao u epizodu, ja sam znao 5%. Ali sam imao osjećaj da treba da sednem i da popričam sa tim čovekom. I nije se mnogo puta desilo da mi dođe osoba koju ne znam. Makar, ono, makar kroz mreže, kroz, jebi ga, upoznamo se mi na taj način prilično dobro. Da. Znaš, ljudi sa sličnim dijagnozama se prepoznaju. ali da, ja njega nisam znao. Ja sam znao njegove poslovne rezultate i sve ostalo, i znao sam na nivou jedne rečenice da postoji jaka lična priča iza toga, i da je ta priča bila vezana za bolest koju je pobedio u detinjstvu. Ali to je to. Mislim, mi smo sedeli, ispričali se. Ta epizoda nema ni mnogo pregleda, ni gledanja, ni bilo čega, ali ja smatram da tih, ajde kažem, možda kroz sve platforme i sve 7-8 hiljada ljudi koji su to videli, da se njima promenio život zbog toga. Epizoda? Jedno, evo, ja. Ali da je to nekom većem broju ljudi
promenilo život, a meni se, kažem, nije mnogo puta dešavalo da završim epizodu, budem toliko ispražnjen i napunjen istovremeno i da se ugase kamere i da priđem gostu i kažem, mogu te zagrlim. Sve, generalno nisam baš neko ko mnogo voli da grli ljude i sve to kontakt, sve to meni malo bez veze, ali znaš, ali to je nešto što ne može da se prepriča u 5 minuta. Mora da ima ovakav format i zato mislim da je i izbor i način na koji radite sjajan i nadam se da ćete ono, naći način da to dugoročno opstane, da ćete dobiti adekvatnu podršku u tom celom procesu, ali svakako radite jednu važnu stvar, svaki prikaz, pregled, slušanje vredi mnogo više nego što vredi prosečno taj KPI u nekoj našoj industriji. Jer ljudi koji su ili dovoljno hrabri ili dovoljno očajni ili negde između toga svega da krenu da slušaju tako nešto, su oni ljudi koji menjaju svet. Znaš, ja sam zavisnik od Apple-a i pomirio sam se sa tim i naravno užasno me nerviraju sa svim stvarima koje rade, ali isto tako naravno kupujem sve što kupujem već 15 godina. I tehnologija je tu besprekorna, sve je to super i tako dalje, ali najvažnija stvar koju je Jobs uradio je verovatno kampanja Think Different, zato što se ona završava rečenicom da samo oni koji su dovoljno ludi da misle da mogu da promene svet su oni koji ga na kraju i promene. I to je trenutak normalizacije nas koji nismo baš pod 90 i u skladu sa onim što je neko generalno, neka generalna situacija u društvu. To je dozvola da budemo takvi kakvi jesmo, jer smo vredni i jer smo neophodni. I oni su tad bili i sad, verovatno, kad pogledaš i računare i sve ostalo, oni su brend koji koristi 5% ljudi u svetu, ako i toliko. I najvredniji brend na svetu. I jedan od najvažnijih brendova na svetu, zato što ljudi koji koriste taj hardware, ajde, telefoni su postali mainstream i svima su dostupni, ali ljudi koji generalno koriste taj hardware poslednjih 20 godina su u onom malom procentu ljudi koji zapravo ovaj svet menja i čini ga bolje mesto. Ti si jedan od njih sa ovim što radiš i mnogo mi je drago što si bio gost i mnogo mi je drago što si podelio priču i nadam se da će deo čudaka koji slučaju ovo što ja snimam svake nedelje da da šansu i ome što ti snimaš i da podeli ovaj dobar glas, jer iskreno ni, što kaže, nisu svake pesme za sve sate, nisu ni svi podcasti za sve sate, ali nekad treba odvojiti vreme i saznati nešto tako, jer to su neke od najtežih, najlepših i najmoćnijih priča koje ovo naše društvo ima. A nekad ti je potrebno to da vidiš kako neko koga nisi video na televiziji može da pobedi nešto što je mnogo veće od njega samog. Nemam šta da dodam, hvala ti. Hvala vama što ste nas slušali i gledali. To bi bilo to za ovu epizodu. Mi se čujemo i vidimo ponovo sledeće nedelje.